A i ako se ne provučemo, uđemo E, idemo na početak. točku. Početak i Britanci. Britanci, da. Ne, Švabe smo. Švabe smo. Jedan Evo ga, sad će vam 1-0. nula. Ok. Ja ću farmati već. Što si avion uspio uzeti? Do jaja. Vrate, bez pasa ne udarca. On je 4 original. Pa druže, skreni jebote. Ako skreneš, možda i preživiš. Javi kad ih iznerviraš previše da znam da će fligeri. Na C su tu. Ja sam izmašio sve. E kako sam se sad zajebao, nisu mi se rakete izlodale, onda sam stisko ko Simonja i opali u isto mjesto, a sam sam ih trebao s 2 metra razmaka opaliti. Pa to smo im stalo da već. Evo, fajter kod nas u bazu krenuo. Ovdje našeg nekog ubijaju. Pušću. I šta je sad napravio? Nis napravio ništa, sad si mrtav. Ej, jebi se. Eto ti. Pa ti idi na mene. A da. Još da se tu bio van zone, onda bi se tek smorio. Flak iznada. Idem ga puknut. Ko sam ga, ali ga nisam uništio. Na je ulaze. A misliš, ajde, evo. Ja baš nisam htio zemlju. Bok, dođi samo od cestu, da ne znam i ja. Flak na E me odar.
Dobro, dobro, ne moram. Ne, ne, fajtera sam skidao, ga. Jel treba još di? Kakva je situacija? Sve u redu, izjednači. Ja ću flakove i fajtere i to. Ume, kako si ti mene prešiša, a? Sad sam ti opet na rep. On se čuje, on zove, di si mamu ti jebem? Nemoj se skucat u mene, mamo ti jedan, znaš. Imaš flaka iznad. Šuti jas. Daj li, daj, selekto ima. Spring rein! Hajte na malo, vjerujem. Čekaj, ga osvojite. Tražite opet. Nema ništa. Thank you.
Brže, ti mene uopće nisi pogodio. Pogodio si mi za tri hita. Aj si skočio mamu, ti jebem. Što je s ovim ljudima, ne znam na koju stranu hoće da vire. Ovo je sretno. Šta je druže, kad dobiješ 62 u hedonu raketama, jel frka? E sad te još ispucam. Možeš da su mu se noge oduzale. Ti nisi high alti, ti udaš glupsane. Evo to ima 15 kilova i više ima to. Mučenik! Ovo je mučenik! A te otišao sam na C nisko da vidim da ih nema na C, ne znam koliko, možda ih nema, ja ih prav cepam. Ne vidim gdje su, koliko ti ima. Evo da puzo vi, a? Da puzo da, viz. Prolazio sam ga. Sad će on mene ili će past? Sjebo me. Pa evo ne gledi, kako je šta? Nema predaj, nema povlačenja. Ja sam očekio da će on mene napast. Ovaj mučenik se skucao u našeg preživio. Ajaj. Moj je samo avionar. Tebi prepuštam ove. Uopće mi se ne da, sad sam ih mogao, ali ne da li se. A gdje si ih mogao? Na C. Ubio sam ga, taj je mrtav, taj je davno mrtav. O, sad ću ja pišadiju, zato što si ti dirao moje. Dobro mi da mogu da stignem, sad je evo neko. Slabo nešto da ih imam, da ih imam po petara ovo. Slabo što dešava. Uvijek.
Ja mislim da Silda da uber. Ajde, osvoji ta mamica, nije. Čekaj, ali to kod njih niko, ali baš niko ne... A, leo ga. Jeboti. Na kapaljku vas tražim, gdje sam mjesto? Je se već ubio. Level 5, a taj će se ubiti. Vidi, sad ih leti trojica. Mogu na kapiju deda mi ga nisi dira. Kako ga je, puca ga je flegar, ali ga je promenio. Da, ubogim ga. Brš jebem ti mamu! Nađi si svojeg! Imali nade za naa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 
Pa ću se skucat. Idemo D, bravo braćo. Moj omiljeni sektor. Idemo, idemo. Idemo, idemo. Kako trojicim bilo? Idemo, držite to D, ne dajte ga bre. Pušte kurac. Ubili mi ga. Ajde u planinu. A ti misliš da ćeš me ubit? Ne. To sve u redu. A vrate, imao sam i petoro, ni tamo, ni vamo, ni ovog, ni onog, ni ovog, između ovog, između onog, između kurca, nikog jednog. Kako je dobro, ide ti te opet, daj ti ruke, tvoja ramena. Čekaj druže, spasit ću te ja. Spasio te ko. Evo ga neki fajter na rem. Vidim. Stižem, stižem, odustao od toga. Kao nekad. Ljubi me neko. 50 kilovac, 180. Neko kod. Unijam. Ajmo D, bre. Ajmo, braćo, D. Ajmo D, najjači objekt. Evo vam trojici ovde. I ovde još jedan. I bravo. Ajmo, braćo, na D, napadaj.
Idemo, okreći partiju. Okreći partiju, ne daj im da povede. Švabe smrdljive. Ajmo da je, side. Fuck is da, pazi. A ovo je naš budala leti ko njih u bazi, a kurac će to sad spušavati. Znači, ja ću flaka iz nadaja riješiti, samo pazim. Ubio sam još jednog pješadinca, ali nisam namjerno. Sad ne, drobim ovaj u bazi. Poljubi me nježno, ona dobra stara vremena. Ja se kurčim s pol health-a, ali mogu ja. Ja si mi udario mamu ti jedan, boganju jedan, drži. On mene da sleti jedan kao usta. Se nije za malo, ali... Ako se ja ne sjeća. Evo te ovaj 37 kg prvi, ja znam kako se odnešao. Aj, ja ubit će me sad, ubit će me nubić, odra me flak. Možemo mene naći. Njegov problem. Ej, ja, ovaj se spucao. Tebi ne treba smoke, ti se toliko dimiš iz tog motora tvojeg. Ovi su koliko marci, oni idu s jednog na drugog, znači. Koji sam sad kurvinski potez napravio. Zato je i volim.
pa gdje si stao, sveti jedan, jelo te kamen. Beži mam u ti jedan. Plače, jebem ti mamu, ti jebem. A gdje je pak u bazi, jel? U bazi, da. Ma slabi mi krilo i to me nervira, samo nam popravi. Imaš dva vije. Uć 125-0! Ma je, pa sad ću. Ću li daći Thor Steinera da promolu tamo? A kasno je. Ja sam se naigrao, šta ti kažem? Šta ti kažem, ja sam. Znači, to je to. To je ta partija. To je to. To je ta partija. Snimi. Voda nije bila ništa spektakularna, možda par puta da sam ih nešto pecnuo, ali sam svakako... Pa ne, ali izjednačeno su igrali i farmasi ih i to je to, ja sam ostalo u zračnu silu skido. Da. Znači 24 aviona sam skinuo. Zračnu nejač. Čuješ ti, 24. Bože. Nek puši kurac ovaj... Što je prvi, brate, imam 900, brate, round score per minute.